kolege. Dame i gospodo, mislim da nikome kao sadašnjoj skupštinskoj većini do sada nije pošlo za rukom da ovako i ovoliko unizi Narodnu skupštinu. Mi danas radimo sa nekoliko prekida u prenosu, što je jako loše. Govorimo o ozbiljnim predlozima, zbrčkanim u jednoj tački 10 ili 11 potpuno različitih tačaka dnevnog reda. Narodnih poslanika uglavnom nema u sali i ovo je zaista nešto što bi moralo da se ispravi ukoliko nećemo i dalje da građani Srbije budu još više odbojni i prema Narodnoj skupštini i prema političarima i prema izborima, a pretpostavljam da to nikom nije u cilju, ali boga mi to uspešno radite. Mi danas govorimo, rekoh, vrlo ozbiljnim zakonima i najviše je bilo reči ovde o transplantaciji i dosta je primera navedeno zbog čega ovaj zakon, ovaj predlog zakona nije dobar, a zaista nije. Znate, ministre, kada se donosi neki zakon, kada se predlaže, mora da se zna malo i o mentalitetu sopstvenog naroda. Vi znate, recimo, da je pre nekoliko dana umro odbornik iz Užica, Skupštine opštine Užica. Niko ne zna od čega je umro, da li od stršljena, od čega. Njegova porodica nije dozvolila čak da se izvrši obdukcija. A kamoli da bi dozvolili, ne njegovi sad, da ne pominjem tu porodicu, a kamoli da bi to dozvolili da se uzimaju organi na ovaj način kako ste vi predvideli. Ovo nije dobro i nadam se iskreno da ovo nikada neće na ovaj način ni da zaživi, jer je to prosto nemoguće. Znate, evo, kako sada funkcioniše, recimo, transplantacija bubrega. Imate čoveka koji je, i sad govorim o konkretnom primeru, ali neću reći ime, imate čoveka koji je nekoliko godina na dijalizi, svaki put je pri vrhu, prvi, pa drugi, ali kad se pojavi bubreg, on je ipak drugi, i sad se pojavio bubreg i kažu, e, sad si ti na redu, ali konzilijum kaže, e, izvini, toliko ti je oslabio organizam da ti ne možeš podneti takvu operaciju. Dakle, pri takvim primerima ne možemo ni da zamislimo da bi ovaj zakon smeo biti u ovoj formi usvojen. Imamo ovde i drugih predloga, pre svega izbor sudija, imenovanje sudija koji se prvi put biraju i ti predlozi Visokog saveta sudstva. Ovde zaista nema se dovoljno vremena, ali ovo što ste vi nama ovde predstavili je nešto što mi pojma nemamo zapravo šta je. Imena, prezimena, biografije koje to nisu. Nije biografija samo Marko Marković se rodio zato što se rodio tad i tad, tu i tu. Biografija ovde pre svega nedostaje, radna biografija za svakog kandidata. Za neke, to je interesantno, za neke kandidate ste napisali koliko su godina studirali, za neke koliki im je prosek, koji je prosek bio na kraju studija. Nekako mi se to čini onako da ste selektivno birali gde vam je odgovaralo, gde je neko manje studirao, tu ste pokazali koliko je godina studirao, a ako je neko imao malo veći prosek, onda ste to na taj način prikazali. Ovo drugačije zaista ne može da se tumači. Interesantno je kod svih ovih, pre svega, kandidata za privredne sudove, kako se to desilo da su samo oni položili taj ispit za privredne sudove? Da li je bilo još kandidata? Ja sam na sajtu gledala, nema. Poziv za polaganje kaže samo onim koji su imenom i prezimenom pozvani. Da li je moguće da je to zatvoren krug, da tu ne mogu da se pojave neki drugi ljudi? Samo ovi vaši sa ove akademije koji su počeli da rade u sudovima, pa onda kažete neko je volontirao u sudu nekoliko meseci, pa je onda stalno zaposlen, a znam puno mladih pravnika koji su volontirali u sudu po 2 godine, ozbiljno pomagali sudijama i naravno nisu kasnije ostali u radnom odnosu. Sve ovo ukazuje da vi zapravo pravite
odnosno da predlažete partijske ljude u sudove. I to ovo iz njihovih biografija apsolutno govori. Nažalost, pojedinačno ne mogu, a čak nemam vremena, ali čak nije ni bitno pojedinačno, bitan je ovde pre svega, bitna je pojava. Šta vi niste uradili? Niste uradili ništa kad je u pitanju reforma pravosuđa. Kunete se, obećavate, oni pre vas su isto radili, vi sada takođe, nema ni R od reforme. Da li vi znate, gospodo iz Visokog saveta sudstva, recimo da imamo opštinu Svrljig, jednu od opština, Milija uvek kaže da je to najlepša opština u Srbiji i mogu da se složim, lepa jeste, ne biram najlepšu, ali u toj opštini nemate ni sud, nemate ni sudsku jedinicu, nemate ni notara, to je recimo opština u kojoj danas sve overe se vrše u opštini, jel to u skladu sa zakonom? Nije. Vi ste krivi zato što ste napravili takvu mrežu sudova. Umesto da se razvijaju te manje opštine tako što ćete im zadržati i sudove i pošte i škole i tako dalje, vi to sve jedno po jedno gasite, a pričate o nekom ravnomernom razvoju. Ono što je takođe vezano za reformu, a što je interesantno da nikada niko od vas nije pomenuo, jeste retroaktivna primena zakona o krivičnom postupku, krivičnog zakona, pardon, jer je tada bio zakon, a ne zakonik. Da li vi znate da se u srpskim sudovima izriču mere zatvorskih kazni od 40 godina za krivična dela koja su urađena, izvršena, eventualno ako jesu, pre 2000. godine. To je u nekoj tami, kao danas, bez televizijskog prenosa, dosmanlijska vlast u vreme akcije Sablja nešto poturila, niko živi ne može da razume šta, gledala sam te izmene zakona i jedne i druge i na tom tada saveznom i republičkom nivou, niko to ne može da raspetlja, ali je činjenica da imamo situaciju da se najgrublje krši Ustav Republike Srbije, da se krši princip nulla pena sine lege, ali niko ne reaguje. I to će biti jedan od osnova na osnovu čega ćemo sasvim izvesno uspeti, pre svega naš predsednik i ekipa advokata, ćemo uspeti da izdejstvujemo da se obnovi postupak Miloradu Ulemeku, Legiji i Zvezdanu Jovanoviću, zato što su oni u nekoliko, između ostalog, u nekoliko slučajeva osuđeni na kaznu od po 40 godina za dela kada je postojala najveća kazna od 15 godina, odnosno 20 zamena za smrtnu kaznu. I vama to ne smeta. Vi slušate neku venecijansku komisiju koja vam neće reći ništa dobro. Setite se šta su radili, šta je radila ta venecijanska komisija u vreme kada je Snežana Malović bila ministar. Njoj smo prorekli ovu sudbinu što joj se desila u međuvremenu kada je u pitanju profesionalni angažman. To isto će se desiti i Neli Kuburović. Zato što ne radite, opet kao što sam i malo pre rekla ministru Lončaru, ne radite ništa u odnosu na realno stanje u državi Srbiji. Pustite vi Evropsku uniju, Evropske komisije, neće bre ljudi biti Evropske unije do te 2025. godine, kada se nama nešto kao pokazuje da ćemo se približiti tim vratima Evrope. I to što vi radite kroz ove koje kakve izmene zakona, pa onda kažete ne radimo mi to zbog Evropske unije, nego zbog nas. To jednostavno nije tačno. Donosite neustavne zakone, vi predlažete, skupštinska većina usvaja. I ovaj zakon o transplantaciji je neustavan. Najgrublje kršenje ljudskih prava. I vidjet ćemo da li će Ustavni sud sa novim sudijama, a ima u Ustavnom sudu sada sudija za koje verujemo da će se zaista pridržavati Ustava i zakona, vidjet ćemo da li će da ocene neustavnim odredbe ovog zakona, jer ćemo mi, čim zakon bude oglašen u Službenom glasniku, tražiti da se utvrdi njegova ustavnost. Ne možete vi da naterate čoveka, odnosno
da kažete da ćete uzeti organe nekom čoveku koji to nije izričito zabranio. Šta vi mislite koliko ljudi zna, a evo sad pogotovo kad danas čak i ovu raspravu vodimo bez televizijskog prenosa, koliko ljudi zna i koliko će uopšte znati da je ovakav zakon donet? Šta će se desiti, recimo, ako neko ode pa tamo u toj upravi za biomedicinu ili kako se zove, kaže insistiram i ne dozvoljavam da mi se uzmu organi ako budem u toj situaciji i evo završavam i kaže odluči da nikom više to ne kaže. Kome ćemo mi da verujemo da ćete vi tu njegovu volju poštovati? I naravno, ja sam to već i javno napisala i sad još jedan put ponavljam, poštovani građani, kad ovaj zakon bude donet, pazite kako prelazite ulicu. Hvala.